Halo? Halo. Halo? Ljudi, ja moguće ovo? Skini si to, kaća. Me sa društvom u Crnoj Gori. Sa društvom! Što ga slama? Šta će nam društvo, jebote? Daj, tere ih sve. Reci mi da nisu dobrodošli na live. Niste dobrodošli, molim A, vas. vidite, mojte, ma čekaj, ti da urodim. Daj kameru u kaće, ali samo ti da se vidiš, ne interesuje nas društvo. Nema šanse da ti palim. Izvini, da li si Što nema shvatila? Ti si šanse? ovde. Pa Bok i nisam lijepa batina, sada, nisam se ovome Bok i nadala. batina, Bok Čekaj, dobijam i batina, pare, kaća! princeza tatina. Moraš da upališ kameru. Batina. Moraš da Kao upališ sad kameru. delimo na pola. A? Jel delimo na pola sada ili... Izvini, da li si Čekaj, stvari? evo, Ti to si opet pare, ovde. brate. Ljudi, Pa pa daj malo. vi mene zasipate parama, ja nemam gde više da ih stavim, puni su mi džepovi, šta da radim, princeza tatina. šta da radim, brate. Hvala za kune, 50 kuna ovaj, 50 kuna onaj. Hrvati, braće moje, hvala. Slave! Mr. Slipperman, hvala, brate moj. Sigma Zapni! Bjorn, hvala, Kreni! Sigma Bjorn. Ajde ovako. Upali kameru, moraš upališ kameru. Baš moram, jel? Baš Ma moraš. šta pa... Ali se okreni od društva, Slave! društvo nas ne interesuje. Ustani! Zapni! I kreni! Čekaj, stani. Sad ću ti pozvati. Deactivate. Evo, ja te zovem na kameru. Izvini, da li sam shvatila? Ti si ovde. Bok i batina. A šta ako mi vidi ovaj bit? Bok i batina. Obi! Bok i batina. A, pa taj. A, ma koga jebe bre? Pa ostavila si ga. On te on je prošao s tvog života bre. Koga jebe? Hvala, burđo za 500 dinara. Pozi su baje. Evo da nisu samo ribe, masnoko si nega dudla. Idemo. Aj, pali kameru, ženo, šta čekaš? O, ona, ja je rekao, pali kameru, ona upalila, ona ugasila mikrofon. Ne, seri, žensko, jebote, ali ljudi, žensko. Da kreni kameru ovako, moraš ovako da okreneš. To, a gde si ti, ženo, pa ne vidimo te ništa. Čekaj, evo me u Crnoj Gori, da vidim. Pa šta, u Crnoj Gori nema istrojo? Je li moguće, morat? Gledaj, pogled, kako mi je dobro. A pusti bre, pogledaj te da vidimo bre, ženo, upali neko svetlo, jebote, pa hoćeš sveće da ti upalim. Prava lepota je prirodna, a ne ona koja je kad si namontirana. Tako da pali svetlo i ne jedi govno. Čekaj da pojačam brightness, stvarno ne mogu da ustajem sad. Alo, kakva riba! A šta nema da ustaješ? Pa malo prije si se prošetala, nemoj da se izlačiš, pali svetlo. Dosta. Čekaj, kako ja mogu da posvetlim? Ustani, zapni, kreni! Da, a evo ljudi, ljudi, evo je, vidite je, vidite ljudi, je li vidite bolje sad, alo? Jel sad vidite bolje, alo? Alo? Skloni šaku sa lica, bre, lepotice! Misteri. Čekaj da stanem ovo što. Evo, pali sad to sve, jer sad ćeš me terati ovako da držim blic. Ajde, pričaj nam i upali svetlo prvo, pa ćeš da nam pričaš priču. Zašto si raskinula sa dečkom? Ne Dobre, jebote. Eto, šta ti fali? Nisi namontirana, pokazala si svoju prirodnu lepotu i šta je, o čemu je problem? Pokazala si da nisi iskompleksirana... 0,7, ljudi, nije valjda 0,7. Koje si godište? Nisam 0,7. Koje si godište? 2002. To mi reci, bre, ljudi. 2002. Idemo, svi smo se sad popalili. Šajem se, naravno, nismo takvi siljaci. Nego reci mi ovo, pričaj nam priču. Ljudi, znači, slušajte, ja sam bio u Lafayette-u, a imam snimak gde Željko Mitrović sa maloletnicama igra, pali prskalice, drka kurac. Šajem se, nijemam snimak kako drka kurac, ali majke mi iz Lafayette-a, znači, to je mesto ono gde ima mnogo dobrih riba. Da tako kažem, jel tako, Kaća, jesi ti bila jedna... Ovo je moja kuća, ja sam nju. Ovo je moja draga, volio sam nju. Ovo je čovjek, pa moram upaj, stani Kaća, jel sve. Čekaj. Skitice, čekajte me, ja nemam te. Ovo je moja kuća, živeo sam tu. Ovo je moja draga, voleo sam nju. Alo! Alo! Kaća, ti si moja srećna zvezda, bre! Mi
Miloš Sekulica, $99, ljubite brat. Aj, kad će skidaj majicu. Šajim se. Šajim se. Samo sam se malo popalio ovdje zbog live-a. E, postavit ću ovako, ja tebe čujem ovako, donacije nek idu na zvučnik. Bomba. Reci mi ovo. Znači, ja sam bio u Lafayette-u, to je strašan klub sa strašnim ribama. E sad mene interesuje, ova devojka je bila sa još drugaricom nekom, drugaricama, jel tako? Ne. Sa dve drugarice i koliko likova? Pa svaka, ne, dva lika. Dva lika. Jedan od tih je bio tvoj dečko. Da. Reci mi što ste raskinuli, pričaj. E pa ovako, ti moram da slišam, čujem te dobro, nisam. A, pogasi live jebote, to. Ajde, čujem. Ovaj, pa, poenta priče je ta, da ti ja imamo zajedničkog druga. Kako imamo zajedničkog druga kad si ti kidara, bre? Delić. Delić? Ništa me više ne iznenađe. Više ništa ne priče, sve mi je jasno. Dobro, dalje. Ne, ti moj brat su išli zajedno u osnovnu školu. Dobro, dobro. I ovaj, ja sam bila sa tim jednim momkom, jel? S tim, je... u Lafayette-u? Da. Dobro, okej. Okay. Zajedno bili, nebitno, raskidali mirini, mirili se. A koliko ste dugo bili zajedno? A kad se sve skupi nekih godinu i po dana. Godinu i po dana, pa evo te šta ste, što se niste venčali. Dalje? Znaš da čuješ zašto. Okej, da čujem. I meni, kroz ceo naš taj odnos, jel? Ugasi me tamo, bre, društvo, ne gledajte me, bre, alo, doživite me. Ajde, pričaj. On je kroz cijelu tu našu vezu konstantno provlačio jednu devojku. Kurva! Koja je njegova bivša devojka. Kurva, bre! Tako reci, kurva! Ma, bivša devojka. Kaća, koliko puta si je nazvala kurvom, priznaj. Ne mogu sad to da kažem. Ajde, odokativno, koliko? Više od 50 ili manje od 50 puta? Ja sam nazivao tako nego je. On je nazivao više kurvom. Da. Ma dobro, on je muška svinja, ali ti si je nazivala kurvom 100%. Znam ja vas žene. Dalje, izvini. Dobro, dalje. Kako se zove? Evo ti, ja ću nju smuvati na ovom live-u, brate. Moram prekinem da budem ovako šarmantan. Šajnic. Ko je prdnuo? Dakle. Meni stižu poruke, pa... Dobro, izvini, ja sam mislio da je nešto do tebe. Ej, stani, dobijem neke pare. Stani. Milica Mitrović! Da, Instagram, Milice, ne možeš da mi doniraš pare, a da ne ostaviš Instagram, znači to je greh. Svi smo ovdje u četu napaljeni, nas 15.000, svi smo napaljeni, ostavi nam Instagram, molim te. I hvala za 10 evra. Izvoli. Jel ta devojka je njegova kao najveća ljubav bila, mi smo bili neposredno nešto nakon što su oni... I on te smarao sa tim da je ona njegova najveća ljubav. Da. Varala vamo tamo, između ostalog. Ona ga je varala? Da. Kakva kurvetina, je li moguće? Možda zamisli. A jesi ga ti varala? Priznaj sad javno. Nikad. Ne izgledaš mi devojka koja je onako promiskuitetna, stvarno svaka čast. Izgledaš kao normalka. E, hvala ti. Izvoli. Ispostavilo se na kraju da on njoj u jednom momentu uzeo njen telefon tokom njihove veze. I da je video da je ona tebi slala poruke. Baka prase, skida ribe, bam, bam, bam. Nije ni prva ni posljednja, ljudi. Ja sam ozbiljna šmekercina. Hoćeš da nam kažeš Instagram javno da znaš? Šajnice, nećemo. Da ne napadaju ljudi. Baš je. Dobra pička. Jao, Kaća! Budiš da životinja u meni, bre! Daj mi Instagram odmah! Šajnice, napisat ćeš mi posao na Discord. Može. Stani! Stani. Sad se ništa ne vidi. Napiši mi dole u chatu njen Instagram. Sad se ne vidi ništa. Da ja ću da pogledam, čisto da prokomentarišem na live-u, da kažem ili valja ili ne valja. Mislim da je zaključeno. Neka! Ja ću na osnovom profilu da kažem smash or pass, što se kaže. Nemoj da govoriš. Neću, jesi napisala? Da. Okej, čekaj. Čekaj, ja mogu da obrišem ovo, da se slučajno ne zajebem. A, mor...
E, možeš ti da obrišiš poruku? Mhm. Obriši je. Zapamtio sam. To je to. Sakrili smo. Kurvica 1, 2, 3. Nije, ljudi, ne pišite to. Da. Od mene smeš. Od mene smeš, okej. Okay. Šta? Moram mu kažem. Nemam plan. Postavim. Znači, ljudi, vi koji ste se priključili, ova devojka je razkrila sa dečkom zbog mene. Znači, ona je njegova, šta, prva ljubav, najveća ljubav i on je uzeo njen telefon i vidio da ona meni pisala. Da. A logično, koja je devojka meni nije pisala? Koliko vas ima devojke? Dignite ruke. Koja mi nije pisala? Daj mi Instagram, napiši mi Instagram i reći ti da li imam zahteve za poruke od tvojih drugarica. Ne mogu. Ja sigurno imam. Ok, dalje nastavi priču, ženi. Da, nebitno, oni su se tu posvađali, ali tad on tebe ne može da smisli, jel? Kakav kompleksaš! Izvini. Oni su raskinuli posle određenog vremena i mi smo počeli da se zabavljamo i nakon to smo raskidali, mirili se, jako to sve ide. Dobro. I ovaj posljednji put kad smo bili zajedno, meni je Deli zvao na telefon nešto kad sam bila sa njim, sa tim dečkom. Jer je bio pozorno, čekaj, ko je Delić, ovo, ono? Da. Okej. Okay. I ja sam se javila i kao je reći šta treba sa dečkom sam. I on kao, ne, treba mi nešto. Ja rekao, pa pozovi drugaricu jednu ako ti treba. Ja ne mogu Delić, sa dečkom. Muva, ne bi ralo. Dalje? Nemoj mi ga dobalje. Čuti ti, drugar, vidim te u staklu, bre, Maksi, čoveče. Kvariš nam priču. Ne vidi se mi ješ. Uzeću ti auto. Uzmi. Za 20 minuta. Ajde. Brate, ne ostaje me sa ovo ime. Alo, pozdrav, brate. Pozdrav, braćo, tišina, slušamo priču, ajmo. Šta sam krenula na preš, šta sam posljednje rekao? Vi ste ušli, raskidali ovo, ono, kurac palac, mirili se. I posljednji put kad se pomirili, bilo tad kad smo bili u Lafayette. Znači, Delić me zvao. To je posljednji put da ste se pomirili, jel? Da. Delić me zvao i ja sam tu, ono, prekrala i on mene sad ovako gleda. Ko je Delić, ja mu kažem ko je Delić. Aha, kao, i truma mene kreće da napada, kao šta ste vi, njihove, ovo, ono. Opa! Ovo, kao, jesi sa ovim imala nešto, rekao, kojim ovim? Pa kao, pa, ja ne spremam. Pa ovom. Ja rekao, da, evo, čujemo se svaki dan. I on kao, brate, naravno, bila sam sarkastična. Ljudi, ništa, nisam imali, ne znam koje devojka, majke mi. Ali, ne znači da bih rekao ne. Okay, neprijatna situacija, slamam ga, znam ljudi, slamam ga, ali ne pišite da ga slamam. A to sam samo ja, šta da radim? Izvoli. To je znači da je lepa devojka, ljudi, što je, nije do mene. Nebitno, tu smo se pomirili posle toga, jel, svađa se završila na banji kao i sve. Dobro. I mi smo... Vidi. Na društvo bilo pre nas tu i vi ste već sedeli pored. Bili smo tamo skroz lijevo. Jer sećate, tad sam bio u onoj majčici sa medom, nazoveš 200 evra majca. Čisto da znate, bio sam ozbiljan, baš ono ozbiljan glava. To je ono kad sam simuo na storiju kad one ribe igraju na bini, ludilo sve. Možda se sećate? Da, ona kad se vrtela, onako dobro. Dobro. I oni su već bili tu i sad meni je sačekala drugarica da nas dovede do stola, nisam znala da smo točno. I drugarica koja mi govori, ja znaš ko je tu, ko sedi pored nas i rekao ko je, ona kaže baka prase. Baka prase, pa. Okej. Okay. I ja samo vidim na ovom pored, znači faca, turn off, totalni, nije mu baš bilo sve jedno. Dobro. I ništa, sjedamo mi i sad ja njega kao jedna dobra devojka, što vrlovatno niko ne bi uradio. Pitam njega, ja bi bilo okej da se javim dečku, da mu se slikam za Delića i da to bude to. To je bilo slamanje s tvoje strane, izvini, ali ja bi te...
pitala što da radiš. Ne, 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 to je bilo slamanje s tvoje strane jer znaš da je lik ljubomorko, razumeš i da ima kompleks na mene i ti ga pitaš da se slikaš sa mnom, znači stvarno si ga slomila. Znači to ne može, izvini, ne znači da si ti sad loš ili nešto. Mutan sam. Elem, znaš kako izgledam. Znači, ne znači da ti sad nešto lošo ali ne možeš to da uradiš, jer znaš da lik ima život sa mene. Ti si htjela malo da ga bociš tu, jer vam već bilo onako nestabilno stanje u vezi. Ne me joj pričaš što o te kiderske pare, znam ja sve. Ja sam malo stariji i iskusniji jarac, što se kaže. Baš ti hvala, sad se osjećam loš. Pa i treba da se osjećaš loše, ali kako se zove, na greškama se uči. Dobro, neću više htjeti da se slikam. Ali opet je činjenica da vam nije bilo sve kako treba i zato se to desilo, tako da ono, zato si ti tela malo ga provociraš. Klasično ono žensko hoće provocira, mislim, sve znam. Izvini, da li sam shvatila? Bog i batina. Čekaj, dobijam pare, bre, 5 franaka, švajcarska, resp. Hvala, brate, može pozdrav za Anu, ako je dobra riba, može. Ajmo. I nešto, to smo se posle Lafeta posvađali. Čudi on je me. Naravno... Molim? Čudi me. Da. I to veče ja saznam da je on mene prevario sa tom bivšom. Odnosno, da je bio uporedo sa nas dve u vezi. Lažeš! Kako šmekeri, ljudi, svi F u četu za Kaću. Svi saučeće, F ljudi, svi F u četu za Kaću. Šajn si bre, muška svinja bre, seljačina, jebote. Okej, da jebeš dve ribe paralelno, ali ne da budeš dve ribe paralelno, to je malo slamanje. To je ono, klasično jadarski, sediš na dve stolice. Jedno je da on bude s tobom i da ode da isprzni jaja u drugu ribu, razumeš, to je ono ništa, nebitno, ne znači ništa. Ali da se on voli... ljubi i grli sa drugom, dok se voli ljubi i grli sa tobom, to nikako ne podržavam i to ne mogu da razumijem. Ali, realno, da dođe i samo pljas po toj drugoj, čao, nebitalec, to je, mislim, nije ni to okej, razumeš, ali bi realno možda ti lakše prešao preko toga. Ne bi prešao. Svakako, ja iskreno mislim da se to ne oprašta, ali dobro. Dobro, mislim svakom svoje. Ali dobro, vi niste se ni voljeli toliko. Već ste se razilazili. Više ste bili ono iz fazona zajedno. Greoto vam da raskinete, kao, znaš, ono. Na. Ništa, Kaća, hvala ti za tvoju priču. Realno je dečko kurvar, koga jebe. Znači, dečko, slušaj, puši kurac. Znači, nemoj tako tretiraš svoje devojke. Ako hoćeš da sediš na dve stolice, bolje sedi na dva kurca. Znači, ne može tako. Znači, nije okej, okay. Nije okej. Okay. Daj se slavi, duo Q igra. Šta mislite vi ljudi, jel fair ili nije fair? Da, gross management, buraz, nerealno, vrati. Kaže čoda, kad se su uvijek ložila na baku? Pa gdje nije, koja se nije ložila na baku? Čekaj, nije fair. Ljudi pišu nije fair, tako da nećemo imenovati tog dečka... Jel' tako? Ostaće anoniman, ali će znati duboko u sebi da je kurvar i sram ga bilo zbog toga. Jel' tako? Tako. Kaća, hvala ti što si gostovala. Da li ima nekoga koga želiš da pozdraviš? Ne. Dobro, hvala ti što si bila i sve najbolje. Ćao! Ćao.